Leve strane, dobro mi došli, hvala što ste došli. Kada 10 i oko mi sedimo zajedno. Evo nas, dobro mi došli i hvala puno što ste došli. Hvala na pozivu. Je li ima nestrpljenja? Da sve krene, da startuje? Jedva čekam. Jedva čekamo, svi smo onako naoštreni. Nego sad mi je samo... Pak ovde veterani. Pa i možemo da kažemo ono što smo i rekli i iza njenih leđa, možemo i ovde. Stvarno je jedan profesionalac. Mislim da se jako lepo snašla u ovoj ulozi, s obzirom da prvi put ovo radi i bolje nego što smo očekivali. I mislim da je u stvari pogodila ono što je najpotrebnije za tu ulogu, a to je da ih razume, da razume njihove emocije i mislim da će odlično raditi ovaj posao. Da. E sad, Stefane, životom sa treninzima, ništa, tako da stena sam. Ali to je Danijelina sudbina. Ona je svu snagu svog karaktera već pokazala svima nama kad se vrtimo oko nje, kad je Survivor bio u toku. Prosto je normalno da nam fale naši najbliži. Verujem da je većini to negde i najveća prepreka. Lepo rečeno, ali nije tačan odgovor. Nije tačan odgovor. On je rekao da su mu najveći izazov predstavljali. Menjaju se život iz korena. I stvarno je tu jedna velika rasnica za sve njih. I u tim momentima, kao i nekako ja gledam ju sa korena. Sad će tu biti. Pa dobro, mislim da je u pravu. Lepo, to je najlepše. Negde se i nadam da će se to desiti, jer mislim da je da ta ljubav ume još dodatno da pogura nekog ka njihovom cilju, tako da se desi sjajno. I to će, verujem, sve više i više da se gradi, bit će još čvršće i nadamo se da će to posle opstati van kuće. E, a vi kad posle pogledate ove ekvare? Ona se žala. Oni se prvog žala. Na to smo se privikli, to se uvijek dešava. Možda malo više. I oni kad vide tu brojku, oni kad osete tu sreću, to njima da varira iz dan u dan. Jedan dan su zahvalni, jedan dan mrze sve. I dobro, samo sam da završimo nas dve. Znači, ti si bila deo Survivora u smislu te specijalne emisije koja je bila o Survivoru. Je li ima sličnosti? Znači, oni se... Ovi imaju ovi jedno za sve pare. Imaju igre gde se bore. Znači, ima dobro.